se po onom, znaš ono. Da se penje, ide lopta gore na samu. Da, ide. Da, šuti, ja sam u tu školu učin. Ćao. Dobar. Jesu dalje sprave za gimnastiku ispod ove galerije? Nema galerije. Dobra, Nada je tu sad ikonografija. Ako bude još pričao malo duže, rećemo ću da izdrži.